jedan predlog. Govori ti veznik i ja ću komplikovanije reći i brže će ići. Hvala. Znanje, kolega, znanje, vi pokažite, pustite vi sad to. Ja znam što ponovite, zbog ishrane. Miletić nije pazio na času. Zbog ishrane. Zbog ishrane, izvolite, objasnite to. Pa, to je iz iskustva nešto. Slonovi jedu duboko prženo. Aha, dobro. Miševi vole lakšu hranu. Dobro. Da, krv, na primjer. Vrlo zanimljivo.